Da li postoji vreme u godini koje je najpovoljnije za kućnog ljubimca i kada je porodica spremna za psa, mačku, pticu, zeca, hrčka i tako dalje? Da li prilagođavanje na novu zvezdu domaćinstva mora da bude stresno? Sa nama je Aleksandar Gavrić iz organizacije Animal Rescue Srbija, naš redovni sagovornik. Dobro jutro, dobro jutro i Badiju, koga publika već poznaje. Dobro jutro, hvala na pozivu, pozdrav vašim gledalcima i vaše. Sve ptice smo sklonili. Badi je ptičar, tako da fokusirao bi jednu pticu onako da je vidio bar... Postoji li doba godine kada je nekako preporučljivo da se uzme kućni ljubimac s obzirom na obaveze koje porodica ima, na vreme koje može da izdvoji, na to kako je potrebno da se pas prilagodi domaćinstvo? Pa ne sad da pričamo samo o psima, pričamo i o drugim životinjama, naravno, koji su i mačke i, što je pomenuto, zečevi također. Jer imamo sad evo najezdu kunića na ulicama Beograda, ljudi ih puštaju napolje, ne znaju šta će s njima, idu na godišnji odmor. Razni drugi problemi su tu, ti kunići su porasli, nisu više onako patuljasti kao što su im običavali prodavci na ulici za novu godinu kad su im prodavali te kuniće. A to je najčešće tako se kupuje deci kao poklončić. Evo, pre 2-3 dana smo imali jedno kupljeno kunića koji je bio kupljen, sutradan su se ljudi odmah predomislili da li su ga nama, sad mi tražimo koga ćemo, gde ćemo da udomimo. Tako da, to se dešava, ljudi najčešće iz pogrešnih namera uzimaju kućne ljubimce. Uvek ponavljamo, kućne ljubimci nisu igračka. Nije igračka. Znači, ljudi treba prvo da razmisle o tome da će to da im bude član porodice. Da će da se vežu za njega, ako su stvarno ozbiljni ljubitelji životinja. Da će dete da se veže za njega, ali samo u smislu tipa da se igra, ne da brine o njemu. Šta sve treba da se zna pre nego što ljubimac stigne u dom? Pa ono što je jako bitno, to je prvo da vidite da li imate uslove u kući, da držite kućnog ljubimca. Znači da vidite prvo koliko kućnog ljubimca. Nemojte uzimati psa, mačka ili bilo što drugo prema eksterijeru. Kako to sad izgleda, da li je lep, da li je ove boje ili one boje, da li vam se slaže. Da li se slaže s garniturom. Da, upravo to, da se slaže s namještajem. Jeste. Nego gledajte prvo koja je rasa u pitanju i kako se ta rasa ponaša. Da li će tražiti mnogo šetnje ili malo šetnje. Pa vidite prvo da li vi možete toliko da šetate tog psa ili da brinete toliko o toj mački ili ne možete. Zec se dosta osjeća. Znači, ljudi uzimaju kuniće ne razmišljajući o tome da će on da bude u kavezu, da on nije naučen da piški i kak ide treba kao mačka što se nauči iz prve, ili pas koji će da trpi u kući pa će tek onda da izađe napolje. Znači, svi ti, da kažem, glodari, oni vrše nuždu gde stignu i to on posle se osjeća u kući. Onda domaćica, naravno, ne želi da čisti stalno za tim. Ali znate već iz iskustva da nekako deca uvek pokazuju želju i traže određeno kućno ljubimca, a ne roditelji. Verujte mi, bilo je to, evo imam prijatelje koje sam 4 meseca ubeđivao da ne uzimaju dva psa, imaju 2 ćerke, hteli su 2 psa. Ljudi su obrazovani, da kažem, ali su hteli da udovolje deci. I uzeli su na kraju 2 Jack Russella koji su izuzetno energični psi koji traže mnogo šetnje. Ja sam rekao, ne, nikako to, nikako to, uzmite bolje 2 mačeta, da svako dete ima svoje mače. Na kraju se desilo to da su ih posle 2 meseca poslali u selo. Znači, to je to, vredi. Ljudi prave iste greške konstantno, znači rade takve stvari što ne treba da rade. Znači, treba prvo dobro da razmisle. Evo, na kraju nek pozovu nas, pa ćemo da pričamo sa njima, nije nikakav problem da im savjetujemo šta da uzmu, da vidimo prvo kakve uslove imaju i gde mogu da ih. Jedan od uobičajenih previda jeste mogućnost alergija. Između ostalog i to. To također treba se raspitaju. Mislim, jednostavno, možda neki od ukućena ima alergije na određene stvari. Naprimjer, neki su alergični na perje ptica. I sad vi doneste malo papagaja i taj neko ne može posle živi od kijenja, mislim. Tako da, znači, ljudi treba prvo da vide šta je moguće, šta nije moguće. Nek odu kod nekoga koji ima tu životinju, pa nek provedu neko vreme sa tom životinjom da vide da li će se desiti neka reakcija kod njih, negativna reakcija, naravno. I nek dobro razmisle da li imaju uslove i da li mogu da to obezbede sve životinje što treba da obezbede. Šta je sa troškovima kada već govorimo o tome? Troškovi, ajde sad ovako, ako krenemo od pasa, na primjer, ja više preporučujem da uzmete napuštenog psa, uličnog psa, mešanca, oni su mnogo otporniji na razne bolesti nego da kupujete psa. Prvo ste uštedili u samoj kupovini životinje. Drugo, taj pas će da vam vrati isto merom ljubav i sve ostalo što tražite od nekog rasnog psa. Ali ljudi su skeptični, ali ne znaju... Verujte mi, prirodnom selekcijom na ulici psi su postali mnogo otporniji. Mnogo manje im treba veterinar, mnogo manje bolesti, mnogo manje svega. Također preporučujemo odmah sterilizaciju i kastraciju. To također produžava život, smanjuje troškove neke buduće, razne bolesti predupređuje. Tako da s te strane opet manji će biti troškovi. Savjetujete li da deca ili ljubimac zajedno odrastaju ili da roditelji ipak sačekaju taj trenutak
kad je dete u mogućnosti zrelo da se zaista bavi ljubimcem? U zavisnosti od ljubimca, deca treba da odrastaju iz ljubimce. Naravno, psi su negde pogodni za neke stvari. Mačke su tu možda bolji vaspitači dece. Mačka ne dozvoljava da dete maltretira nju, pa onda ogrebe, pa nauči dete kako treba da se ponaša sa životinjom. Što se tiče vaspitanja, mačka je bolja. Opet kažem, razne druge životinje, zavisi šta dete voli i koje životinje. Neko dete voli ribice na kraju krajeva. Tako da kažem, jednostavno, to sad zavisi od slučaja do slučaja, ali generalno, deca treba da odrastaju uz životinje. Ovog leta imali ste kampanje i mi smo žedni, pokupi da te se pas ne stidi. Tako je. Ja ne nosim obuću. Jeste li zadovoljni reakcijom građana? Jesmo, veoma smo zadovoljni. Znate šta je interesantno? Mnogi građani nisu razmišljali o svemu tome. Mnogi građani su nam se javili i rekli su svaka vam čast što ste skrenuli pažnju na takve stvari. Iz prostog razloga mi imamo psa, na primjer, kaže žena, ja imam psa, vodim ga u šetnju stalno, dozvoljavam mu da vrši nuždu negde u parkiću i jednostavno nisam razmišljala o tome da je i na travi to može da bude problem. Mislila sam samo ako nekaki po asfaltu da to... Zato je važno raditi domaći zadatak. Jeste, postoje čak i opasnost, ne bi sad da plašimo ljude, ali postoje opasnost da se čak i neka deca zaraze tog izmeta, znači postoje neke od vrste zoonoze koje mogu da se prenesu na ljude. Mala deca trče po parku, igraju se, valjuju se u travi, mogu da uhvate nešto da stave u usta. Tako da kažem, s te strane treba voditi računa stvarno i zbog drugih i zbog nas. I na kraju kraja da nam grad izgleda lepši. Hvala još jednom što ste ponovili taj apel. Hvala i vama što pričate na ove teme i treba češće da pričamo na te teme, da ljude malo osvestimo, jer ljudi hoće da budu dobri, nego nisu razmišljali jednostavno o tome. Tako da, eto, kažem, treba da pričamo na tu temu. Uvijek ste rado viđen gost. Hvala. Hvala.